testiranje ili na rezultate na testiranju? A koliko dugo? Pa može, ne znam, ja sam tu od 10 sati. Ajde. A jesu bili veći redovi nego sad? Jesu. Da, od jutra stalno su redovi. Čekam da se pregledam. Poslali su me iz Krivolačke obe. I zato sam sad došao, čekam ovdje. A jel imate neke simptome, bilo što? Imam gušenje. Oni kažu da imam temperaturu, videli su mi u očima. Da li je to tačno, da li nije, ne znam. I zato su me poslali ovdje. I ovdje ste 10 sati? Da. Jel su vam rekli u 10 da dođete ili kako to ide? Ne, ja sam došao ovdje i pred doktoricu. Čekajte, da li mi broj, 63. sam po redu. Čekaj, kada, evo sad je 51. ušli tek. Čekam na rezultate, testirala sam se prošlog ponedeljka na COVID. I znači čekate sad otprilike koliko, 5 dana na rezultate? Nedelju dana, rekli su mi da će biti gotovi u četvrtak prošle nedelje, onda u četvrtak nisu bili gotovi, došla sam ovdje po rezultate, nije ih bilo, u petak sam došla, nije ih bilo, u subotu sam zvala, nije ih bilo i evo sad sam došla da vidim da li sam danas te sreće da ih bude. Ja čekam jedno sat vremena, ali čekam ćerku, pošto je ona ušla već. Pa onda ja čekam da vidim šta će joj da kažu, da bi mi možda dalje sad nešto, možda i mi radili, pojma nema. Eto, toliko. Koliko je dugo trajala cela ta procedura oko testiranja i svega, kako je to izgledalo? Pa ona je recimo na svoje rezultate čekala nedelju dana.